Doček kakav je i zaslužila Ivana Španović, naša šampionka koja je osvojila medalju za Srbiju posle 60 godina u bilo kojoj atletskoj disciplini i prva žena koja je to pošla za rukom. Ivana, zaslužila si možda i više od bronzane medalje. Malo su se slegli utisci. Čuli smo da si bila donekle razočarana odmah posle poslednjeg skoka, ali kakvi su sad utisci po dolasku u Srbiju? Pa dobro, rekao sam malo pre da uvek po dolasku u Srbiju osetimo onaj ponos kakav i treba da osetimo, tek tada valjda postanemo da ono što smo radili nije malo, tako je bilo i ovog puta. Možda nisam osvojila zlatnu medalju, ja sam se stvarno borila za zlato i borila sam se za tu najviše mesto na postolju, ali eto, tako se završila, ali svakako, osam medalja u nizu, prva olimpijska, jednostavno, bila bi nezahvalno ne biti zahvalna. Koliko ste vi verovali posle onog skoka koji je bio prestup, 1 cm, videli smo da ste stali, gledali sve vreme direktno u kameru da se pojavi taj trenutak koliki je prestup bio. Je li to neko veliko razočaranje koje, doduše, posle toga ste skočili najbolji skok? Državni rekord jeste, ali koliko vas je to omelo, recimo, kasnije da možda postignete još bolji skok? Pa nije me omelo uopšte. Nije mi ovo bilo prvo veliko takmičenje, nije mi to prvi put da sam se našla u takvoj situaciji i jednostavno dobro je što sam imala niz i loših i dobrih i skokova i takmičenja mnogo pre olimpijadi, jednostavno, apsolutno nikakav pritisak nisam imala, znala sam samo šta treba da uradim, na to sam bila fokusirana. Jeste izmakao taj veliki skok koji smo najavljivali, ali mislim, to je sport, to je, zbog toga sam eto još više gladna i željna novih takmičenja, novih prilika i prilika da se dokažem. U svakom slučaju, mi smo prezadovoljni, hvala vam puno zbog te medalje, ali ništa ne bi bilo od toga, verovatno da nemate tako dobar tim sa vama, a na čelu tog tima je i vaš trener Goran Obradović. Vaši utisci iz Rije? Pa, kao što ste rekli, kao što je Ivana rekla, bili smo dosta razočarani nakon samog takmičenja, prvenstveno zbog toga što smo i ona i ja znali koliko ona vredi. I pre nego što smo krenuli, govorili smo da treba ta jedna fortuna da bude na našoj strani kako bismo dosanjali taj san. Nažalost, ovaj put fortuna nije bila. Bila je daleko od nas, 1 cm. Svi ste to videli. Ona jeste proizvela taj skok od 7.20, međutim, zastavica je bila crvena. Ali sutradan i evo danas kad vidim zapravo sve vas ovde i kad vidim sve vas radosne i vesele, ne možemo da budemo nezadovoljni, jasno, ne možemo da budemo nezadovoljni, pogotovo što, evo, kao što ste rekli, ovo prva medalja posle 60 godina za srpsku atletiku. Mi smo svi presrećni, hvala vam puno.